čitate komentare na društvenim mrežama. Često ljudi nađete neke komentare, ste možda preterali sa estetskim hirurgijama i tako dalje. Jeste prijestali uopšte estetskih hirurgija? Da li vas pogađa tako neki komentar kada vidite? Pa da, to ne može pogađa, pošto ja ništa nemam estetske hirurgije na sebi. Tako da sam sva prirodna. Ja uglavnom treniram, jedem zdravu hranu, ništa baš nešto nemam zaista. Imala sam jednu korekciju nosa davno, a to niko nije primetio zbog devijacije 2000-te. Rekla sam doktoru Colića, molim vas, uradite mi samo da niko ne primeti. Tako jeste bilo. Znači ja sad udišem ceo svet. To je jedna intervencija koju sam ja imala.